Pa jeste, kao što je Marko rekao, nas očekuje jedan istorijski, da kažem tako, duel, ne zbog toga što protivnici kao protivnike ne poznajemo, nego iz prostog razloga što ćemo imati priliku po prvi put da igra jedna ženska ekipa na ovako velikom stadionu kakva je Beogradska Marakana. Kod nas svih u klubu postoji, da kažem, jedna doza treme i jedna doza te sportske napetosti da sutra na terenu pokažemo zaista naše prave kvalitete. Devojke su jako motivisane i od samog starta prvenstva želja nam je da budemo među najboljim ekipama u državi. Imamo jaku konkurenciju, ali za sad sve ide po planu i nadamo se da će tako ostati i do kraja ove takmičarske sezone. Očekujemo sutra da ćemo uspeti da nadigramo i da savladamo ekipu Mačva i Šapca, a ujedno želja nam je da se u što boljem svetlu predstavimo našim navijačima i možda će se desiti po prvi put u istoriji ženskog fudbala da devojke igraju pred tako velikim brojem gledalaca, možda i pred većim brojem gledalaca nego što prati neke utakmice Jelen Super Ligi. Hvala. Tiče sutrašnje utakmice, prisutna je trema, prvi put ćemo izaći na glavni teren, puno bi nam značila podrška navijača, protivnik kao protivnik nije loš, ne treba ga poceniti, mi smo favoriti i potrudit ćemo se da pokažemo svoju najbolju stranu, da damo sve od sebe i da pobedimo, naravno. Da, naravno, trudit ćemo se. Naravno, trudit ćemo se da damo što više golova kako bi preuzeli prvu poziciju. Pošto sam zvezda još u srcu i duši, naravno i moja porodica, sutrašnja utakmica će biti za mene, da kažem, neko otkrovljenje mog večitog sna, znači da izađem na Marakanu, da odigram najbolje što mogu, naravno, i većina devojaka se isto slaže sa mnom, tako da naravno trema je pozitivna i prisutna je kod igračica, ali potrudit ćemo se da što boljem rezultatu to ostvarimo pobedu i donesemo, znači, navijačima i svim našim fanovima, kojih ima vrlo mnogo, dobar rezultat. Hvala. U prelaznom roku uputili sertifikat za još dve igračice koje dolaze iz IBV-a sa Islanda, znači reč je o dve državne A reprezentativke, Vesni Smiljković i Danki Podavac. Jedna igra na poziciji veznog igrača, a druga je na poziciji napadača, tako da naša ekipa je dosta mlada i opredeljenje naše u ovom prelaznom roku je bilo da ekipu pojačamo sa nekoliko iskusnih igrača, da spojimo mladost i iskustvo i mislim da smo na dobrom putu da to uradimo i da će njihov dolazak doprineti da ekipa ima još bolji kvalitet i da ćemo uspeti do kraja ove polusezone da se zadržimo u vrhu i da već na proleće razmišljamo ozbiljnije da pojurimo i pokušamo da osvojimo titulu.